Zašto mislim da ćemo morati da ubijemo ovu Megan? Imam neki osjećaj da ćemo morati ubiti ovu malu devojčicu. Ah, konačno malo zabave! Si predomislio ti, a? Nisam, na mamu ti jebem. Niko ne sme sada da me dira. Okej. Što? Daddy. Čekaj, onaj crveni što nam uzao Timija. Je moguće da je to Daddy? Sve je moguće. A u batic se vidio. Šujujujuju. Jujujujuju. Zašto imam osjećaj da će nešto tu da mi iskoči? Možda sam to samo ja, ali... Ne verujem, ne verujem ovo meni malo. Ovo je naš sacrifice, 100%. Izvini lepotice, morat ću te uzmem. Žao mi je. A morat ćeš sa mnom. E, to je bilo strašno. Oh, fuck. Vište vam gile, brate, vište vam gile! Ok, final boss fight! Može da počne! Ubiće me, ubiće me, likušat će me. Znači, skasapit će me jebote. Mi iskasapit će me, nema teorije da preživimo. Ne znaš Šime, Šime bi je spičio da... Ima još samo pištolj. Au. Ebeš u mamu. Šta bi? A, ovo ti... okej. AAAAAA! Kosta mi se podigao, evo!
Не знаю, да, если нечто может добить, я дойду. Например, нога. Ладно, скуваш себе baby leg, разумеешь? Айде, курва, бьем ти бебица. Бьем ти маму. Опа! Успел сам! Не! Ме ебеш! Јер ме јебено јебеш! Где сам? Не сери! E, znači, pazi sad ovo. Morao sam da se vratim skroz od gore do dole, ponovo sve da pređem i ponovo da ubijem ovu kurvu. I tek sada mogu da odem i da spasim svog dečaka. Koje govno od igrice je ovdje. Ma zeban se. Najjača igrica ikada. Ikada. Znam da mi se ova mala neće izmigoliti ovdje. A, tu smo, tu smo. Timi! Nosim ti drugu smenu. Live sample required. Pa šta sad da radim? Aja, šta je ovo? Aha. Na, sad ću mi nađemo live sample, nije problem. Vamo, a? Ili... Da idem prvo vam, a ne mogu tamo. Učke mame žive. I ovdje imaš pećine, bret. U pećini pećina ima. Ne, verujem ja ovom. Čudno mi je ovom. Mislim, ni sad mu ne verujem, ali ajde. Ako oni kažu da je to dobro, ajde. Air canister. To znamo šta znači. Toga mi. Čekaj, kako ću ja live sample da prenesem vamo? Majke vam.
Ja, ćemo morati da podelimo dve epizode. Treba će mi, boga mi, flares. Hajde, hajde, hajde. Što nosim rebrita još uvek je? Šta ovo pada, brate, kroz... Voda? Paučina, brate. Vetar. Da idemo mi! Ne, seri! Baki. E, što bi volao da živim ovde. Video je predivan pogled. Oh my god, znaš šta će se desi. Tamo je avion na radaru. Da, i sad si verovatno uzao nekog.
И заменила си га. Да, 1 year later. Значи узо си некој и буквално си га заменио за одну девојчицу, како би си могло да одеш са Тимијем. My next guest is a TV star, Али author, како? and Како real-life си... plane crash survivor. Here to talk to us about his new book, Rescue, along with his son, Tim. Please, give it up for Eric Legmont. Šta mali trza je, bot. Oh my god. Oh fuck. Svi znamo što je nastalo od toga. A nije. A, dobro, prošlo ga je. Creative mode unlocked. Achievement unlocked. Survive the forest. To je to, ljudi moji, uspjeli smo. Jebeno smo uspjeli. Posle godinu dana, prošao sam forest. Ne mogu da verujem. Hvala svima što ste pogledali klip, malo sam se skenio iskreno. Jer... toliko dobru igricu, stvarno davno nisam igrao. Da bude ovoliki survivor, baš koliko ja to želim do moje volje. To razmišljanje, sve ostrvo, sve to je, znači ovo je full. Ovo je full igrica za onih koji vole ovakve stvari, tako da ako želite Survivor igricu, kupite Forest, verujte mi, najjača igrica ikada. Ako želite, moći ćemo da pravimo i Creative. Ja ću u Creative-u, eto da, pravim neke stvari, ovo ono, tako da ko zna šta sve Creative nama pruža. I ne znam ni sam, tako da ono, ako želite, vidjet ćemo se, čućemo se, pričat ćemo. To je to za Foresta, ljudi moji, ovo je bio jedan od najlepših serijala koje sam sproveo na kanalu. Posle naravno Life is Strange. Hvala vam svima na velikoj podršci, hvala vam svima što ste ih pogledali. Ovaj klip i ovaj serijal, ako ste ga gledali, ako niste, napravili ste veliku grešku u vašim životima, jer ovo je jednostavno vrh. Hvala vam svima ljudi boji, ja vi se vidimo uskoro. Zajma vi ste. Doviđenja ljudi moji. Bye. Bye bye forest. Bye bye.